A šta ćemo Vučiću? Bez obzira što je predsjednik Srbije, ja mislim da Amfilohije slično ima mišljenje, možda malo bolje o Vučiću, ali ima slično razmišljanje o Đukanoviću i o Vučiću. Obzirom šta Đukanović radi Crnoj Gori, s obzirom na to šta Vučić radi na Kosovu. Pa, iz Amfilohijeve perspektive ovo ne iz govorim. Iz njegove perspektive, da. Pa Amfilohije, kako bismo napravili jednu tabelu, recimo, podeli jedan papir na levo i na desno, on je mnogo oštrih reči usmerio protiv Vučića nego protiv Đukanovića. Tako je. Što nije dobro, a pritom nije ni tačno. Dakle, Vučić igra jednu partiju fudbala na terenu za, ne za mali fudbal, nego za stoni fudbal sa zapadom. I to je jako teško igrati tu partiju na terenu za stoni fudbal sa mnogo jačim protivnikom. Znači, toliki je prostor dat za igru. I ipak je Srbija vratila svoje pozicije kada je reč o Kosovu i Metohiji. Dakle, nema onih pritisaka kakvi su bili ranije. Zahvaljujući svetu ili zahvaljujući Vučiću? Zahvaljujući i Vučiću, a zahvaljujući promjenoj konstelaciji. Naravno, jedno i drugo, ali ne možemo isključiti jedno i drugo na kraju. Naravno, ne možemo isključiti vrlo važnu ulogu Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji i mitropolita Amfilohija, koji je za Srpsku pravoslavnu crkvu na Kosovu i Metohiji uradio čudo, pravo čudo. Niko od tih naših srpskih faktora ne može ostati bez zasluge za ovo što je situacija povoljnija, ali pošto je tako izvesno da te neke naše nesuglasice i naše sujete treba ostaviti po strani, srpsko pitanje u Crnoj Gori i srpsko pitanje na Kosovu i Metohiji su spojeni sudovi, oni se ne razlikuju. Neprijatelj je istovetan, znači to su zapadne strukture koje rade na razbijanju Srpske pravoslavne crkve, otimanju njene imovine, znači i Albanci i crnogorski konvertiti imaju istu nameru da otmu srpske svetinje. Znači, samim tim protivnik je istovetan, ima istovetnu nameru i da bismo se odbranili od tog protivnika, moramo to da radimo zajedno.